Kao što svi znamo, škola je prošle godine renovirana i rekonstruisana, međutim, ostali su još neki radovi, a to je polovina fasade škole, toaleti u školi, neki sitni radovi oko instalacije i osvetljenja školskog dvorišta u kompletu i završetak radova oko školskog dvorišta. Tako da će škola negde do kraja ove kalendarske godine biti potpuno, potpuno preuređena. Što se tiče nekih novih projekata, nekih novih ideja, pretpostavljam da ih uvek ima. Ovo jeste bio veliki projekat koji ste realizovali uz pomoć lokalne samouprave i Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije. Imate li još nešto u planu? Pa sem ovoga o čemu sam malo čas govorila, imam u planu da sredimo dvorište istorijenog odeljenja u Poljskoj Ržani. Eto, to je nešto čime bismo se bavili ove godine, pored ovoga što imamo u matičnoj školi. Naravno, nastava, slobodne aktivnosti, krećemo s elektronskim dnevnikom od 1. septembra i mi. Raznorazni konkursi, takmičenja, redovna nastava, upis prvaka. Koliko očekujete da ove godine upišete prvaka? Možda je rano govoriti o tome, ali pretpostavljam da su pripreme u toku. Upis prvaka je već krenuo, dolaze nam prvaci, kao i u svim školama u Pirotu, znamo da je ove godine najmanji broj deca za polazak u prvi razred, nam izilaze pet odeljenja četvrtog razreda, koliko ćemo upisati, znaćemo za mesec, mesec i nešto. Ja se nadam da će biti četiri odeljenja sigurno, o petom ne bih da unapred govorim.